pozdrusíme ľudí, môj mail Handan. Skážte vidíte, radi mo, pogodí, belgenský youtuber. Da, ovo no, v prošlej epizóde, što sam bio rekao, nećemo ovo da radimo, evo, radimo. Nije me dugo bilo na YouTube, znam. U prošlom videu, pošto ovo sve snimam u jednom danu. Tako da, evo ga ljudi, Marko Kofs. Ovo se već vidi, pošto je pratim stalno Marka i znam ovaj njegov nos, znam ovaj njegove oči, znam ovu pufkicu ili šta je već ovo, ne pojma. Tako da, ovo je Marko Kofs. Fidget spinner, klajam face. Ovo je... Čekaj, idemo na gore. Please. Plus! Ovo me nekako podsjeća na The Gibbers. Mislim Gibbers. Ajde, ovo je Gibbers 100%. Ne, jedna br. Da, vrate, nisam video ovu njegovu pozadinu. Vidite da ima ovaj štit kao Captain America. Ovo je... Ovo je muđa, mislim. Ne, ovo nije muđa. Ko je, brate, mogao ovo biti? Impe nije, znam. Šone nije sigurno. Beži. Ovo može biti... Ko, brate? Ovo je stvarno teško. Ovo može da bude i neka devojka. Nemam pojma. Idem da vidim. I to je... What? Flipuj. Ovo je Blood Master. What the fuck, ko bi rekao. Pa šta je ovo? A ovo je muđa, ovo je muđa. Ovo je muđa 100%. Znači, ovo ako... Da, muđa. Ovo ako nije bio muđa, brate, stres bi da bio. Ko je sad ovo? Kosa? To mi se ne vidim, a nije. Ovo je sane, ovo je insane. Insane, da. Ne, šo ne? What, šo ne? Okej, okej. Sada moram da zabacim glavu na 360 stepeni da bi video ovo dole. Ajde, please. Nečistite poruke. Ovo je... Nešto kao ljutita faca, da je? Ovo može biti G... Beži, Janisa. Ovo može biti G... Znate nekog G-a, mislim, to je Nikola Džidžović. Ali ne, on ima naočare. Ovaj nema naočare, tako da ovo može biti Gibbers koliko ja vidim po oku. Pošto vidim adrenalin njegovom oku, bukvalno gledajte kisku. Koliko malo mu je bukvalno to. Ajmo da vidimo, i to je... Da, Gibbers. Hajde, če nisam nesmo. Da. Rekao sam pre za Nikola Dž. Pardon. Da, Nikola Dž. Nikola Dž. Ajde dole. What? Ovo može biti opet Blood Master. Janisa, ne smaraj. Uvijem. A brate. Ne berete. Ovo može biti... Kovalska. Ili Kika. Ili neki muški youtuber kao pre Blood Master. Ajde, beži. Brate, mora nešto smjeti biti. Mora. Ajde, ovaj Kovalska. Ne, Kika, Kika. Da, Kika. What? Gledajte mi ovu facu. Kad se ne naspavaš, dobro. What? Šta je sada ovo? Koji je ovaj, brate? Treba sada ovo pogoditi. Nemaš pojma youtubera, treba ga pogoditi. What? Ovo je... Dex.
Znam, ima jednu klip sa ovakvim ustima, ono kad je uradio sa Suarezom kad je bio, pa verovatno je to to. Hajde vidimo Dex Rock i... What? Nugato. Nikad ne bi rekao. O, omčo. Znam po njegovom zubima ovakvom. I to je omčo? Zar ne? Da, omčo. Znao sam zbog njegovog zuba ovako. Au, brate. A, čakaj, beži omčo. Nešto mi ne radi ovaj scroll. Previše sam scrollo. Ovo je... U, brate, ovo dosta liči na Marka. Treba sad ovo pogoditi. Ko nije bio danas? Ej, Dex nije sigurno, pošto nema naočare. Suarez, ne pojma. Pošto sam ga sad spominjao, pa možda je on. Ovo može biti i. Ko, brate? Nemam pojma, ajde da kažem da je... Cile. Ne Cile, brate, Cile nema ovakvu facu. On je malo stari. Tako da, ajde da kažemo da je Suarez. Da, nešto po očima tako. Vidim. Pojmo. To! Suarez. Mislio sam da ću da se znam ovo. Stvarno nigda nisam gledao. Nešto mi je tako. Zapadlo mi je za oči. Sad ja sam sad na njegova klipa sa misterijama. Nešto je tako. Ovo dosta vuče na Happy Nooba. Ovo dosta liči na Happy Nooba. Onu njegovu smorenu facu. Kad igra Minecraft. Pa kad ga ubije neko iza leđa. Pomupsuje sve. Hajde, Happy Noob. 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 Aj, brate, niko. Neće se flipa nešto. Flip. Plus. Cile. Aj, brate, siku. Nikad ne bi rako. Nikad ne bi rekao da je to cilj. Nešto bi ja vuklo na Happy Nooba. Da li je ovo Cone? Ne, nije. Ovo Cone su sigurno. Ne znam. Nemam pojma. Bukvalno meni jedna faca ne vuče na njega. Možda je Cone. To je. Ko je ovaj? Vrate. Ovog ja ne gledam. Možda sam mu nekad pogledao video, ali... Ima li još? Nema. Tako da ljudi, to je bilo to i za ovaj klip. Ako vam se svidio, ostavite jedan ogroman like. Ajde u ovom 8 lajkova barem da bude. Nema veze, može 8. Tako da to je bilo to. Pozdrav.